Šta je to? Ko je to? Čemu služi to? Kako radi radio? Bezbroj pitanja petogodišnjaka predškolske ustanove Boško Buha prilikom posete radio televiziji Inđija. Odgovore na njihova pitanja potrudio se da da glavni odgovorni urednik Srđan Budisavljević. I ova posljednja posjeta dečaka i devojčica iz vrtića na neki način pokazuje našu želju i otvorenost da i drugi vide kako mi radimo, zašto radimo, sa kakvim sredstvima i sve ostalo. Ranijih godina su nas posećivali učenici osnovnih škola i srednjih škola. Naravno, njima smo imali više i detaljnije da kažemo i da objasnimo, a ovo je bila prilika za ove mališane od 5 godina da jednostavno samo vide kako to funkcioniše i šta izlazi i šta ostaje tamo gde se proizvodi radio i televizijski program. Mališani su sa svojim vaspitačima razgovarali o televiziji i filmu i rešili su da vide kako je sa druge strane kamere. Saznajemo od vaspitača Anke Brdar. Ja bih vam se zahvalila na gostoprimstvu, što ste nas ovako lepo dočekali i pokazali nam sve što se nalazi na vašoj televiziji. Razlog naše posete je naša nedeljna tema, a to je televizija i film. I htjeli smo da vidimo kako to izgleda s druge strane kamere. Biti novinar, snimatelj, montažer, tonski tehničar, komercijalista, direktor je lepo, kažu mališani, ali ipak svoje odluke za buduće zanimanja za sada ne menjaju. A šta ćeš ti biti kad porasteš? Jesi razmišljao o tome? Razmišljao sam. I? I kad porastam, bit ću brodarsko vodoleto. Ja ću biti doktorka. A šta ćeš biti kad porasteš? Jesi razmišljao o tome? Pa ajde, reci nam. Fudbaler. A šta ćeš biti kad porasteš? Zajac. Valentina, šta si ti to videla ovde danas na radiju? Videla sam sve. I šta ti se najviše dopalo? Ono što te pričaš. A šta smo mi to pričali? Pa šta će biti napolju? A šta ćeš ti biti kad porasteš? Frizerka. Biću isto frizer.